Pa premijer liga je jača od svetskog prvenstva, jer kad je svetsko prvenstvo po jedan iz svake zemlje dolazi, ovde je mogućnost po dva, tri takmičara dođu iz jedne zemlje, prvih 50 na svetu imaju pravo, svetska rang lista je takva kakva je. Po meni Uroš je radio dobro u Pirotu, više bio na priprema sam, malo pre smo pričali, kaže da je menio krevet na svakih 7-8 dana, bio je Tara, pa Kragovac, pa u Beogradu je bio način na pripremne prestacije. Tako da ja mislim da je on odradio taj ciklus dobro. Međutim, po meni, ja sam to ranije pričao, nije dobro što je prvo takmičenje odmah premijer liga. Po meni je trebalo u 2-3, ne postoji lakše, ali baš odmah da bude premijer liga i top Pariz je po meni loša okolnost. Ali druge selekcije rade drugačije, imaju zajedničke pripreme. Mi smo ranije imali Turska, Srbija zajedno, Mađari zajedno. I onda se isprobaju ti sparing partneri i tu se vidi otprilike šta škripi. Da vidite odmah direktno na premijer ligi šta škripi nije dobro. I sada ćemo vidjeti. Znači, Uroš može da dođe po meni do četvrtfinala, posle sve moguće kad dođe tu, a moguće i u prvom kolu da ispadne. Znači, prvih 50 karatista na svetu, to je bukvalno kao u tenisu što imate 50 i svako svakog može da pobedi. Šta ja očekujem? Očekujem da se Uroš koncentriše tamo, da bude posvećen, znači, tom prvom meču. Mi ćemo da gledamo žrebi i sutra ćemo već praviti taktiku. Nadam se samo da neće ovi takmičari koji mu lično ne odgovaraju iz top 10 na svetu da dođu u prvo kolo, ali ja kažem, Uroš je u dobroj formi i mi smo dobro odradili zadatak. Pirotčanci ne znaju, neka pogledaju sajt Svetske karate federacije. Samo Pariz, to je arena, Pierre de Coubertin je hala koja prima 10 do 15.000 gledalaca. 4 dana je turnir, znači bukvalno nemate ni jednog mesta slobodnog. Izuzetno je popularan karate. I judo i karate su popularni od borilačkih sportova i bukvalno ne možete iglu da ubacite. Puna je hala, dobra atmosfera, dobar štimung i samo kažem da se pomolimo Bogu i da Urošu poželimo sve najbolje. Biće iznačeni mečevi, bukvalno će sitnice odlučivati.